Dobroveče, predstava, čezam da ti kažem, dobro ste nas onako obradovali s jednom dobrom predstavom. Minu volim da slušam i kad peva, negde sam se kao devojka, onako neki moj idol, kako bih ja to rekla, ne, u pozitivnom smislu, svoja da budem, luda, da ne dam na sebe, da generalno se borim. To je bila tvoja gluma koja je negde nama devojkama davala u nekoj mladosti. Dan danas volim kada neka predstava je tu, kada si tu, volim da slušam tvoj glas. Obradovao si nas sa ovom predstavom i ja mislim da ćemo večeras i da se vratimo generalno u neko vreme, u neke dane kojih se rado sećamo. Da li vam Kruševac nedostaje, s obzirom da Kruševac je negde grad pozorišta, pored samo Kragujevca, a Beograd neću ni da pominjem? Hoće ti Minka prva? Pa, naravno, nismo želeli nikako da se sve ovo dešava bez Kruševca. Svaki grad koji ima pozorište, naravno, to je posebna publika, to je odnegovana publika, to je negovana publika, odnegovana, već sam rekla, jel? Vozili smo do sada, smo se ovim. Tako da, poseban je doživljaj kada dođeš u grad sa pozorištem i je upravo zbog toga što sam rekla, tako da, a i imamo, svako ima od nas, čini mi se, neku vezu sa Kruševcem. Ja sam ovde radila jednu studentsku predstavu o mog kolege sa režije, pa onda Nedić je moja generacija sa FDU, pa dve moje koleginice Nataša Šolak i Marija Milenković su kruševljanke, tako da imamo dosta veza. Snajka, što se kaže. Snajka, tako je, tako da imamo mi puno nekih veza tajnih sa Kruševcem, tako da uvek rado dođemo ovde. A ja sam posebno večeras uzbuđen zato što sam ja, recimo, pa boga mi, pre jedno 15 godina radio predstavu u ovom pozorištu sa mojom prijateljicom Suzanom Lukić i to je bila predstava koju smo ovde jako često i jako rado igrali i odigrali smo je više od 80 puta, zvala se Norway Today i živeo sam u Kruševcu mesec dana, da, kod Suzane dok smo to radili i bilo je onako... Moram priznati, i sećam se te euforije pred premijeru, koliko je bilo euforično i koliko mi smo bili mladi glumci, to je trebalo da bude zapravo njen diplomski ispit. I evo, moram priznati da posle toga, ne znam da li sam i jednom dolazio sa Beogradskim dramskim ovde, posle toga mislim da čak i nisam, ali sam presrećan što sam evo posle 10 i više godina sa svojom autorskom predstavom ovde i što će imati ovo za mene večeras neku emotivnu notu u smislu raznih nekih stvari koje sam doživeo u Kruševcu. Tako da, ja jedva čekam da izađem pred publiku, vidim da je rasprodato, to me jako raduje. Ovo je moja lična životna priča koju sam ja rešio da podelim sa ljudima, da im ispričam neke svoje probleme, neke svoje radosti od tog starog vremena, jel, kad sam bio još Titov pionir, pa do dana današnjega. Sve moje dragi kolege koje sam birao, što volim da kažem, po srcu i po duši, pristali da i oni daju jedan deo sebe lično u ovoj mojoj ličnoj priči koja se zove Čezam, da vam kažem. E sada, neko vreme koje smo mi proveli u mladosti i neko vreme tinejdžerskih dana i odrastanja, mnogo više smo čitali, mnogo više smo se družili, imali smo mnogo više dečijih tih programa od Branka Kockice, pa Mika Aleksić, pa tu je bilo stvarno jako lepi priča, što nekako mislim da sada to našoj deci mnogo nedostaje. Da li ova predstava bi mogla nekako da natera roditelje da ponovo vrate te dečije priče, da ponovo vrate to neko lepo vreme koje smo mi imali, da znaju deca ko su nam domaći pesnici, ko su domaći književnici, koliko imamo lepe napisane domaće knjige i da generalno ih dovedu da pogledaju predstavu i da im onda možda mnogo lakše objasne to neko, ajde da kažem, Titovo vreme. Pa ja mislim da je to jedna od najlepših nagrada i komplimenata ovoj predstavi što se zapravo mladi vraćaju u knjižare i odlaze i kupuju knjige poezije. Poezija je onako malo bauk za one koji je ne znaju i
svako ko dođe na ovu predstavu sa ponosom mogu da kažem, bez ikakve lažne skromnosti, iako ja ne govorim poeziju, govori je Miki Itan na jedan veličanstven, predivan način, upoznaje poeziju na najbolji mogući način, jer kada nekim stvarima prilazite i sa neke pogrešne strane ili doživite ih možda na neki pogrešan način, pa vas malo i uplaše i odgurnu i šta znam, ali svako ko je došao na kabare, čezno da vam kažem, završio je u knjižari i sa nekom zbirkom poezije u rukama. Ja mislim da je to onako jedna predivna, da, uspela misija. Nama veća nagrada od toga ne treba i zaista jeste. To je moja životna misija kao glumca i kao umetnika, da ne dam da poezija umre, i ovo je možda jedan način. Ja sam, moram priznati, ajde pod znacima navoda, iskoristio moje kolege, a i svoju neku prepoznatljivost televizijsku i popularnost mojih kolega, da nekim mladim ljudima koji dođu da nas prosto vide jer nas vole sa televizije, da im uslovno rečeno malo podvalimo poeziju, da im kažemo... Koliko te pisci podržavaju, pošto sam videla da si dosta čitao neke pesme pojedinih pisaca i rekli su da si to fantastično odradio. Da, zato što ja nemam problem ako me neki pesnik zamoli. Naravno da svaku pesmu morate da osetite vi, da biste je dobro interpretirali, ali... kad me neki pesnik zamoli da govorim njegovu poeziju, da bi on to okačio na neku mrežu, ja to sa zadovoljstvom uradim. Ako vidim da se baš ne pronalazim u toj pesmi, ja onda tražim još par pesama da vidim nešto što se možda mene negde ličnije tiče. Imam utisak da za ovih 3-4 godine i pesnici su počeli više da se daju, da su vidljiviji, da počinju i oni da ruše te barijere, da su počeli da koriste društvene mreže, da koriste nas kao poznate glumce, kao promotere njihove poezije. To je jako škakljivo, zato što razni ljudi svoju prepoznatljivost i poznatost, da tako kažem, koriste nažalost i na neke pogrešne načine. Mi imamo veliku odgovornost pred mladim dušama i ljudima, a to je da će svakako neko, jedan od 2 miliona, od 7 miliona Srba, imaćeš jednog za koga ćeš biti idol, kome ćeš biti uzor. Pa ako si tom jednom podario nešto dobro i usmerio ga na neku dobru stranu, mislim da je to onako... Kućeš više. Prelepo i predobro i preplemenito. Tako da treba koristiti svoju poznatost za nešto plemenito i za nešto humano i za nešto prelepo, kao što je to Miki smislio. Mislim da je to onako. Dar. Ja ću probati moramo da se spremamo. Jedan deo prenesem samo predstave, znači mali deo, koliko što kažem ja, ono da zagolicamo za sledeći put kad dođete. Ja vam se puno zahvaljujem što ste odabrali grad Kruševac, zato što ja volim pozorište, volim kulturu, celog života sam bila u tim recitatorskim sekcijama i olovku i papir i dan danas volim. Miki, nastavi to da radiš, pratit ćemo preko društvenih mreža sve to što radiš, a naravno i uživo kada dođeš ili kada smo negde već na nekoj destinaciji gde se nalaziš. A tebi, Mina, od srca želim da ostaneš takva kakva jesi, jer sada imam ovu priliku da to mogu da kažem pred gledaocima. Od uvek si mi bila jedna prelepa dama i dan danas i takva. I ja sam negde, što kažu stari novinari, starog ova generacijske, ali kad budu mladi novinari, malo budi samo, jer taj oštar pogled, ono kad učiteljica pogleda pa da si dobro rekao ili nisi, malo praviš tremu, ali dobro, to je možda nešto i sa fakulteta. Taj osmih mi daj, molim te, za sve ostale mlade novinare koje dolaze. Mnogo vam hvala i želim vam svu sreću. Hvala vam što ste ovo ispratili.